Hajde da u ova 4 minuta pobegnemo od citata koje koristimo češće nego što njima razmišljamo. Hajde da pobegnemo u kralje. I da razmislimo kako možemo da živimo te citate. Ne, neću vam prikazati dobrotvornu ili ekološku akciju ili neko drugo veliko delo. Bez uvrede velikim misljacima, vođama i onima koji svakodnevno menjaju pravila igre. Ali shvatila sam da sam ciljela previsoko i omašila poentu. Znate zašto? Zato što ne moramo da budemo heroji, u uniformama, da sebe zovemo aktivistima ili da budemo izabrani da učestvujemo. Samo treba da budemo hrabri da pokažemo da nam je stalo. Ko zna, možda baš neko od ovih ljudi u ovom kadru učinio neko veliko delo, a da toga nismo ni svesni. Zaboravljamo da mali koraci, male promene, male stvari prave veliku razliku. Pored toga, zaboravljamo da se zabavljamo, da budemo srećni. Lako je svetu da kaže, budi dobar, ali važno je da budeš hrabar da pokušaš. Počni od toga što zdravo nećeš menjati rečima, e, čao, šta radiš, ništa, evo ti, i onda produžiti dalje. Zvuči poznato. Pogledaj unazad. Pronađi grešku, ali ne budi svoja greška. Promeni perspektivu, jako je važno. Primeti ljude oko sebe, starije, izađi napolje. Svi vi koji sada razmišljate kako ja ne znam o čemu govorim, kako svet ne funkcioniše tako i kako ja nemam dovoljno godine i iskustva, ovo smo već čuli i pročitali. Sigurno jesmo. Ali ovo nije bajka. Meni deluje moguće. A vama? Nije teško da pružiš ruku drugima. Ali da pružiš ruku i prirodi. Nemoj misliti da samo zato što neko drugi ne poštuje prirodu, neće napraviti razliku to što ćeš i ti poštovati. Za početak ovako. Istraži. Pronađi istinu koja se krije iza priče koje ti pričaju. Pitaj zašto. Pitaj je li ovo u redu. Pitaj kako smo stigli do ovde. Mi pričamo svetu, molim te promeni se, treba nam promena. Ali šta radimo da promenimo svoj život i život ljudi oko sebe? Gledamo u tuđe. Umesto što ćeš platiti vožnju taksijem 200 dinara, prošetaj i pošalji SMS poruku na 3030. Možda nećeš promeniti ceo svet, ali ćeš možda promeniti nečije. Ja ću promeniti svet tako što će se moj glas čuti. Promenit ću svet tako što ću se potruditi da više razumem ljude, a manje ih osuđujem. Promenit ću svet tako što ću uvek postavljati pitanja i uvek biti otvorena za pitanja drugih, jer znanje vredi samo ako se ne štedi. Ja ću promeniti svet tako što ću pokazati da se od mladih ljudi može puno očekivati. Promenit ću svet tako što ću se brinuti o životinjama. Ja ću promeniti svet tako što ću brinuti o ljudima. Promenit ću svet tako što će biti hrabra da uvijek pokušam i neću se plašiti svojih grešaka. Promenit ću svet tako što ću voleti, a ne mrziti. Ja ću promeniti svet tako što ću kada nekog pitam kako si, zaista saslušati odgovor. A sada je tvoj red. Kako ćeš ti promeniti svet?